Ljudi, moram nešto na trenutak da vam kažem. Slušajte ovako. Ja, na mom kanalu će biti dosta igrica. Sad će biti dosta igrica. Ima jedna igrica koja se zove FIFA Mobile 22. Ja to igram i ja već to igram oko 2 godine. I mnogi sam pro i ja sam već 2 dana, ja već samo već 2 dana. Odigrao sam nekoliko utakmica i ja sam sa Srbijom osvojio Eurokup. Crvena zvezda i Srbija, to su moja braća. Znači, svi, ko voli Srbiju, znači, ko voli Srbiju, nek izbaci na Instagram sebe u crvenom zvezdi dres i Srbiju, nek stavi Srbiji dres. Znači, uspio sam da pobedim. U finale sam se borio protiv Francuske i pobedio sam ih. Srbija, brate, Srbija. Pobjeda. Htio sam da kažem, na ovom kanalu će biti dosta igrica. Snimat ćemo neke kao igrice sa ninjama. Zato što ja sad razmišljam, da li da snimim neke dosta igrica, baš dosta igrica. I da, na ovom kanalu ćete samo vidjeti igrice i nikakve više neke zezancije sa drugovima kako šetamo i to. Ne. Sada samo igrice narednih godinu dana. Ali, posle tih godinu dana, I igrice, i zezancije, i tako te neke stvari koje snimam na mom kanalu. Tako da, to je to što se tiče video. Ako si da lajkujte ga, snabite se na kanal, komentarišite ovaj video, šerujte ga svim vašim drugovima. Tako da, veliki pozdrav i ćao!